Zdravo! Dobrodošli u još jednu epizodu According to Kristina podcasta. Ako se po jutru dan poznaje, ja očekujem mnogo od ovog dana koji mi je počeo brisanjem prašine. Eto uvoda u novu temu. U pokušaju da razrešim svoje i tuđe dileme, šta je u stvari važno da uradimo za produktivan početak jednog dana, a s obzirom na to da ja stvarno volim sve teme koje se tiču produktivnosti i organizovanja vremena, odlučila sam da snimim ovu epizodu podcasta baš na ovu temu. Sa vama delim neke svoje cake, prečice i savete koje sam prikupila za ovih nekih mojih 30 godina života, a koje bi potencijalno mogle vama da budu korisne i zanimljive. Dakle, u ovoj četvrtoj epizodi According to Kristina podcasta očekuje vas zapravo razmatranje zašto je toliko značajno da vam dan počne produktivno, kako da se pripremite za dobar početak dana, zatim čućemo i neke istine i zablude u ustajanju ranije i malo priče o jutarnjoj rutini. Idemo redom. Zašto je u stvari važan produktivan početak dana? Što bi rekla Amy Landino, jedna poznata američka konsultantkinja iz digitalnog marketinga, youtuberka i spisateljica, good morning, good life. Ona je zapravo jedna od mnogih ljudi koji zagovara produktivan početak dana jer je on dalji pokazatelji produktivnosti ostatka dana. Znači, on određuje u stvari koliko, odnosno može da određuje koliko toga ćete vi uraditi u tom danu i šta bi uopšte mogli da postignete. Ne može jutro da vam pokaže kakav će biti ostatak dana, ali ukoliko se potrudite da na pravi način započnete dan, odnosno ukoliko imate određenu jutarnju rutinu koju ćete se posvetiti, a koja je napravljena tako da vas pripremi za jedan produktivan dan, uspeh neće izostati. U jutarnjoj rutini ćemo pričati malo kasnije i o Amy Landino ćemo pričati malo kasnije, a sada da vidimo u stvari i dalje zašto je važan početak dana. Znači, rekli smo da početak dana određuje dalji tog dana. O čemu se radi u stvari i zašto je to tako? Čućete u ostatku ovog podcasta današnjeg šta to treba da uradite da biste pripremili se za ovaj produktivan početak dana i zašto je to uopšte važno da se dobro pripremite. Postoje određene radnje koje vi možete uraditi unapred kako biste pripremili vaše jutro. Sam taj početak dana bit će mnogo bolji i moći ćete odmah da krenete u svoje obaveze, što bi se reklo u nove radne pobjede, ukoliko se dobro pripremite. O tome će naravno više kasnije, ali prosto pokušavajući da utvrdimo zašto je važan produktivan početak dana, treba i to spomenuti. U suštini, kada kažemo produktivan početak dana, mislimo na samo jutro i na ono nešto od pređašnjeg dana što je moguće da uradite, a što bi vas pripremilo na uspešan dan. Znači, produktivan početak dana ne dolazi tek tako. On mora biti pripremljen i mora biti planiran. To je verovatno najvažnije da zapamtimo u ovome. Uz pravo planiranje i uz određenu rutinu vi ćete definitivno osigurati jedan pravi početak dana, odnosno da vam dan počne kako treba. Zašto ne postoji neki pravi početak dana ili idealan početak dana? Mi smo svi individualne osobe, radimo na različitim mestima, neki uopšte i ne rade ili rade od kuće ili slično, različiti smo karakteri. Neko je jutarnji tip, neko nije jutarnji tip, neko je noćna ptica, radi najbolje u 3 ujutro. Sve to zavisi. Znači, ono što mogu da kažem da ne postoji idealan početak dana ili pravi početak dana, nego svako ima svoj individualni način da produktivno počne dan. Bitno je da on počne produktivno. Sad, šta je za koga produktivno i kako da se za to pripremi, to ćemo već vidjeti kasnije i to je malo individualno. Međutim, želim da istaknem da je
upravo to što sam rekla, znači da je najvažnije planiranje plus rutina. Sad, kako u stvari vi možete da isplanirate vaš produktivan početak dana? Sad, neko će reći, jao šta ako sam sinoć ostao duže na piću sa kolegama i ujutro ustanem, ne znam kako se zovem. Postoje naravno i rješenje za te neke stvari. Sigurna sam da ako imate neke godine života iza sebe, na primjer ako ste u vašim 25, 30 i slično, sigurno znate kako sve te situacije izgledaju i šta vam pomaže u tim situacijama i možda je bitno da imate i vi neku rutinu za takva jutra. Znači sigurno ćete moći da razlikujete neka jutra, recimo nije isto ponedeljak ujutro i nije isto vikend i slično. Mislim, naročito ako radite van kuće, odnosno ako ne radite remote, vaša rutina će se razlikovati i vaša jutra će se razlikovati i to je sasvim u redu. Ono što možete da uradite je, kao što sam rekla, da isplanirate vaše jutro, odnosno vaš taj početak dana, jutro i taj neki prelazni period. Bilo da je vikend, bilo da ste na poslu, bilo da niste na poslu. Znači, važno je samo da sedete sami sa sobom i da isplanirate šta tačno treba da se uradi, šta je realno da se uradi i u stvari tako ćete najlakše se i pripremiti. Ono što će vam definitivno dosta koristiti u ovom slučaju je planer. Ja sam vam izdvojila za slušanje konkretno prethodnu epizodu podcasta, 3. epizodu, koja priča o tome kako se koristi planer. Znači, tu apsolutno imate sve da pronađete o tome, to jest da poslušate o tome i ja vam savjetujem da to svakako odslušate i onda prionete na kreiranje tog nekog mogućeg jutarnjeg plana, odnosno rutine, o tome možemo i malo kasnije. U suštini planiranje, rutina i naravno priprema. Ali hajde da vidimo malo nešto više o tome kako uopšte se može pripremiti za jedan radni dan. Mislim, kažem radni dan, mada to može biti, vikendi su naravno različiti. Ono što je nama najvažnije je kako da uđemo onako snažno i apsolutno organizovano i sposobno u jedan dan gde vas očekuje posao, bilo kod kuće, bilo van kuće, ali znači manje govorimo o tome kako početi recimo vikend, osim ako ste kao ja pa radite vikendom dosta, onda je potpuno druga stvar, onda ovo važi da vas svakog dana. U suštini postoji jedna, da nastavimo znači sa tom pripremom, postoji jedna latinska sentenca, odnosno poslovica koja kaže pobjeda voli pripremu. Dakle, najvažnije je da pripremite vaš početak dana i sad to je moguće uraditi na nekoliko načina. U jednom od mojih ranijih tekstova koji se zove baš tako kako najbolje da se pripremite za radni dan, ja sam dala neke smernice šta valja uraditi. Znači to su izdvojene neke stvari koje treba da uradite svako veče, koje treba da uradite svako jutro i koje treba da uradite nedeljom. Naravno, ukoliko radite od ponedeljka i ukoliko imate neki drugi raspored, to je već malo drugačije. Ali hajde samo da prođemo nešto najbrže. Znači, svako veče neke stvari koje možete da uradite su da spakujete torbu. Znači, ukoliko nosite neku vrstu tašne, ranca, torbe sa laptopom, bilo da se muško i žensko, sigurno imate nešto što nosite na posao ako radite van kuće ili u nekom coworkingu i slično. Sredite se ranije, to je druga stavka, znači pod tim se podrazumeva kozmetika, što bi rekli self-grooming, znači pranje kose, sređivanje noktiju, brijanje, feniranje, kupanje, uvijanje kose, šta god da imate, odradite to ranije. Znači ne u poslednji trenutak, ne feniranje u 2 ujutru, to nema smisla. Sigurna sam, svi smo to radili, ali važno je samo da se pripremite dovoljno da ne stavljate neki dodatni stres na sebe
pred to neko radno jutro. Sljedeća stavka je da pripremite garderobu, znači ono što su nam roditelji radili pred odlazak u vrtić, to treba i vi sad da uradite. Iako ovo može dosta da zavisi od nekih vremenskih prilika koje vladaju, vi sigurno negde u proseku možete da osmislite neku kombinaciju šta ćete obući. U stvari, cilj nije neko modiranje ili stylish nastup na poslu, nego prosto da ne bi sutradan, što bi rekle babe, bauljali po stanu i tražili šta da obučete i da morate i da peglate ujutro i slično. Najbolje je da spremite sve uveče, da izdvojite, ispeglate, očatkate i sve ostalo, znači od čarapa pa do jakne, i lakše ćete sutradan samo se obući i krenuti bez nekog dodatnog razmišljanja. Još nešto što treba da uradite svako veče je da idete ranije na spavanje. Sad ovo baš zavisi šta radite, gde radite, koliko radite, šta radite kući, s kim živite, koje obaveze imate kod kuće, koliku porodicu imate, sve to zavisi. Ali ono što je svakako važno, što su meni recimo i neke starije osobe mi dosta savjetovale, da postavim san kao prioritet. I to ja ne mogu opisati koliko su mi lakše neke stvari pale kada sam to uradila, odnosno kada sam sebi rekla da ok, prvo da se naspavam pa onda sve dalje. Ako recimo, ako imate običaj da spavate posle posla, vidite da to nisu sati u pitanju, onda ćete se probuditi i nećete biti sposobni ni za šta, nego recimo istraživanja su pokazala kao 30 do 40 minuta, odnosno 20, ali moje empirijsko istraživanje, mislim ja najbolje funkcionišem kad je to negde 30 do 40 minuta, tad imam dovoljno vremena da se uspavam i da se razbudim, znači kao idealno je 20 minuta da se spava, samo da se resetujete. Sve posle toga otežavam kasnije da spavate, ali naravno ako morate da odmorite posle posla, ospavajte malo pa posle lezite ranije. U stvari, kada vi legnete ranije, sad zavisi šta je kome ranije i slično, ali kažem što više sna moguće, ne morate leći rano. Ako radite recimo od 2 popodne, ne morate leći u 9, ali znate na što mislim, obezbedite sebi dovoljno sna. Generalno spasite sebi te neke obamrlosti ujutro i izgleda prestrašene vrane, recimo kao što sam ja navela baš u ovom tekstu sa podršnjacima do kolena, znači panda fazon i slično. Probajte prosto da postavite to sebi kao prioritet. Znam da je teško, znam da dosta radimo na uštrb tog nekog sna, ali verujte mi, kada se potrudite oko toga, zaista možete pronaći način da spavate više. Ono što recimo u ovom tekstu sam još navela što treba da radite svako jutro, to je da uvedite sebe u neku dnevnu dinamiku kako biste se prilagodili i da recimo ako imate neku rutinu, tada počnete sa njom, znači to neko ispijanje kafe, čaja, možda da pogledate svoj planer ili slično, to je isto korisno uraditi, da čisto da znate šta vas se čeka. Što se tiče nedelje same, znači nedelje kao posljednjeg dana u sedmici, s jedne strane, znači to je najlepši jedan dan za odmor, spava se do kasno, porodični ručak, prejedanje i leganje pred televizor, a sa druge strane setite se da je sutra ponedeljak i znači svi znamo da je ponedeljak najveće zlo koje je čovjek ikad izmislio, koje je kapitalizam ikad izmislio. Ono što je dobro da uradite nedeljom je da napunite baterije, da uradite ono što smo rekli, pripremite unapred recimo garderobu i slično, to će vam biti ultra korisno i onda znači taj ponedeljak da dođe sa što manje stresa. Izdvojila sam vam da bacite pogled na ovaj tekst kako najbolje se pripremite za radni dan, da imate više o ovome. Sad dolazimo do jedne onako veoma diskutabilne stavke, a to je ustajanje ujutro. Da li u stvari to ustajanje ujutro neophodno, ustajanje rano to jest, znači da li treba zaista da ustanemo u 5 ujutro da bismo bili produktivni? Hajde da vidimo, recimo, evo ja sam jutarnji tip osobe, znači ali
ja se zaista pitam ko rano rani dve sreće grabi, da li je to suština tog produktivnog jutra i dana ili ne baš. Ja recimo od kad znam za sebe, ja sam jutarnji tip, što znači da je ustajanje oko pola 9 ujutro realno za mene, a do recimo 11 spavam samo kada iza mene nekoliko napornih nedelja sa malo sna ili neprospavanih dana, i slično nekog drndanja po gradu i sve, onda baš se dešava da spavam dotle. Inače, mogu da kažem da mi je super bilo i kad sam ustajala neko vreme u 5 ujutro da idem na trčanje, pa onda imam tuširanje, sređivanje, odlazak na posao i legala u 7 uveče po povratku sa posla, tuširanje i slično. Međutim, to nije uvek realno, niti bi mi sad recimo to prijalo. Sada mi je okej tamo negde 8-9 sati, 9 sati maksimum. Kažem, više ne ustajem baš toliko rano u 5 sati, ali sam i dalje prava jutarnja osoba. Prosto koncentracija mi je najbolja ujutro kada imam mnogo posla ili kada sam spremala ispit ili radim na nekom projektu. Nastojim da prosto tom prionem što ranije. I retko sam recimo ostajala da učim do 2 ujutru, 5 ujutru, a recimo nikad mi se nije dešavalo da učim celu noć ili radim celu noć. I više mi prija generalno da radim i učim po dnevnom svetlu. Međutim, sad, možda vi niste takva osoba. Dosta ljudi zaista doživi traumu kad mu neko kaže da treba u 10 da se pojavi negde, bez obzira na to kojim poslom se bavi. Čak i ako recimo neko radi radnim danom od 9 ujutro, recimo kad treba vikendom da ustane u 9, on kao u fazonu ne, ja zaista spavam do 1 i to je to. Sada, mislim, to sve zavisi od toga kakvih obaveza imate, ali ono što je svakako bitno je da najbitnije je koliko spavate. Znači, nije toliko bitno u stvari koliko rano ćete ustati. Vama džabe ako ustate u 5 pa 2 sata niste sposobni ni za kakav rad, nego samo pijete kafu i rešavate ukrštene reči jer vam je mozak prosto dalje u krevetu, to prosto nema smisla. Ako niste u mogućnosti da odmah krenete da radite. Znači, da bi vi ustali u 5, realno vi treba da legnete u 7, možda tako nešto, eto, da biste se odmorili. Sad, naravno, pitanje je koliko je to uopšte realno. Ja uopšte nisam zagovornik tog ustajanja u 5 ujutru, ne znam zbog čega bi to radila. Vi mi pišite mi u komentaru da li biste vi i za koje pare ustali u 5 ujutru. Sada, mislim, rekla sam da, spomenula sam tu jednu Amy Landino. Ona kao i mnogi neki biznismeni, šta znam, oni zagovaraju to ustajanje rano ujutro. Ona ima i neke korisne videe na tu temu, pa o tome ćemo još posle u delu kod jutarnje rutine. Ali kažem, mnogi nekako zagovaraju to ustajanje u 5. U 5 im je to omiljeno. Ja sam mišljena da treba da ustanete kad vama prija, kada ste naspavani, ali da to ne bude, znači, neko vrtenje po krevetu, nego da se zaista krene efikasno u dan. Znači, šta to znači? To znači da vi realno možete spavati vjerojatno 11 sati, ali držite se nešto od 6 do 8, kažu da je dobro. Recimo, sprovođeni su neka istraživanja i rezultati su pokazali da je čovjek najproduktivniji od 2 do 4 sata po ustajanju. Znači, to isto negdje imajte u vidu, nebitno je kad ustajate, bitno je koliko radite i koliko spavate. Po ovom pravilu, znači kada bismo to primijenili na stvaran život, vi biste ustali recimo u 8 i oko 10 do 12 bi bio vrhunac vaše produktivnosti, ili bar bi trebalo da bude. Kod mene generalno jeste tako. Ja recimo, meni negde hipotetički, ako ustanem tako negde u 7-8 i onda radim nešto oko 10 do 12 i recimo meni u 1 padne toliko pritisak, moram popim kafu automatski ili zaspim u kancelariji ili kući gde već radim. I to prosto recimo kod mene jeste stvarno tako i to bi pravilo bilo primenjivo i tako da vi ustanete u 3 popodne. Recimo, ako ste hipotetički noćna ptica, radite noću kasno, učite šta god, bavite se detetom ili šta god koja je obaveza i vi sad ustanete u 3 popodne, znači hipotetički. I recimo u roku od 2 sata će vama biti vrhunac vaše produktivnosti. Znači uopšte ne morate da ustajete rano ako niste taj tip, nego bitno je samo koliko uradite tog dana.
Znači, ja u principu uopšte ne podržavam to rano ustajanje. Dešavalo mi se da ustanem kasnije pa da znači malo pomerim tu, kako da kažem, skalu, ali opet uradim šta treba i budem naspavana bez 11 sati sna, znači 6 do 8 je moja preporuka. Ja super radim sa 6 sati sna. Tako da bitno je naravno i kakav je san, kvalitet sna i sve. Isto imate, spremila sam vam neki tekst, kasnije imate link 3 savjeta za bolji san i slično, tako da o tome nešto kasnije. Stigo smo do ove famozne jutarnje rutine. Sad ovako, jutarnja rutina, ako je nemate svesno, sigurno je imate nesvesno, znači i samim tim što pijete kafu i gledate TV u neko određeno doba dana sa određenom osobom i slično, i to je neka jutarnja rutina. Sada vi možete da vidite šta biste vi uradili sa tom jutarnjom rutinom da vas ona bolje pripremi na produktivan radni dan, odnosno produktivan početak dana. Tu dolazimo do one Amy Landino iste. Pripremila sam jedan video gdje ona zapravo govori o formiranju rutine i kako bi to trebalo da izgleda i slično. I preporučujem vam da pogledate i razmislite šta biste vi mogli da uvrstite u tu vašu jutarnju rutinu, kako bi se znači dan započeli ultra efikasno. Kad smo već kod toga, znači nije svaki dan da bude ultra efikasan, ali prosto nekako iz mog iskustva oni dani koji ne počnu kako treba, odnosno vi niste se pripremili i jednostavno taj dan niste ni za što, znate već kakve dane, mislim, nekako ti dani prosto samo su za leženje i gledanje televizora ili gledanje u zid, bukvalno, to je sasvim ok. Nemojte bežati od toga, samo vidite, znači ukoliko vam to postane prečesto, to je već pokazatelj nečega. Primetite to prečesto, definitivno treba da menjate nešto u vašoj rutini ili nešto drugo u životu, recimo što vam trenutno smeta. Kažem, jutarnja rutina bi mogla dosta da vam pomogne da započnete dan kako treba, zato što u nju možete da uvrstite neke nove navike koje ćete, kako da kažem, sticati, radit ćete prosto na njihovom sticanju i one će vam pomoći da nekako spremnije uđete u novi radni dan. Kakve bi to recimo bile navike? Možda je to pijenje zelenog čaja koji je poznat kao dobar za koncentraciju, razmišljanje i slično. Ili recimo možda je to joga, ona isto ume da bude super, ili recimo ispisivanje dnevnika, ili ispisivanje, postoji neka rutina, ispisivanje jutarnjih stranica, te takozvane jutarnje stranice su isto nešto zanimljivo, možete to da potražite morning pages, isto dosta ljudi i kod nas počelo to da radi, a inače valjda u Americi je nastavilo što god. Veoma zanimljiva jedna rutina jutarnja, da malo sednete sami sa sobom i razmislite šta vam je činiti tog dana, ili napisati nešto što vas muči ili slično. Znači isto to bi bila možda neka stavka, može da bude trčanje, neko vežbanje, može da recimo bude, ja imam u okviru moje jutarnje rutine ponedeljkom ujutru je zalivanje cveća, zato što generalno imam neke biljke kući, nekoliko biljaka i sad preporučivo je da se zalivaju ili ujutro ili uveče i onda ja to radim ujutru pred posao u ponedeljkom. I tako, znači samim tim znate da će se jutarnja rutina radnim danom razlikovati od jutarnje rutine vikendom i ta je sasvim u redu. U redu je, po mom mišljenju, u redu je čak i da vikendom nemate jutarnju rutinu ili jednostavno kažete ja to neću sad ništa. To je sasvim ok, naravno sve zavisi od vaših obaveza, rasporeda posla, obaveza u porodici i slično. Ali uvek postoji ta opcija. Znači, recimo zavisi šta neko ima jutarnju rutinu odlaska na kafu ili na doručak sa nekom specijalnom drugaricom, prijateljem, šta god, ili recimo odlazak u posetu porodici, nekome to recimo jutarnja rutina, ode rano da popije kafu sa njima i slično, ili nekome naravno čitanje politike uz tursku kafu u nekom kafiću. To pričamo o ovoj malo starijoj populaciji ili nešto malo ozbiljnijoj. Tako da ta jutarnja rutina
vikendom može da ima neke elemente, ali naravno vikend je vreme kada iole možemo malo da odmorimo, mislim mi što ne radimo vikendom, baš u firmu idemo i to, ali ovi drugi to je malo komplikovanije, pa vi možete nekim drugim danima da imate vaš vikend. Sad kad smo prošli šta sve generalno možete i treba da radite, ajde da vidimo šta ne treba da radite. Znači, ovo nešto smo i provlačili do sada, ali ajde da malo vidimo što se kaže konkretno. Ono što vam ne preporučujem je da u vašem periodu pripreme za produktivan početak dana, odnosno veče pre, da preterate sa kafom ili energetskim pićima. U najboljem slučaju, znači ako imate mnogo da radite i slično, u najboljem slučaju ovo će vas na kratko, što se kaže, podići, a onda sledi veliki pad koncentracije, entuzijazma, energije, adrenalina i svega ikada i onda prosto nećete moći da se povratite. Nećete moći ništa da radite, nećete moći da spavate zato što ste to popili i onda sutradan šta vas čeka, ne čeka vas ništa, čeka vas fijasko. Isto zavisi isto važi to ako se ne naspavate pa popijete, to isto vam neće preterano pomoći, ako vi mislite da hoće, znači samo će vam lupati srce i nećete moći suštinski da se koncentrišete. Sljedeća stvar koju ne treba da uradite je da odspavate 3 sata pa da radite celu noć, to je ono što sam pričala, da znači prethodan dan ospavate posle posla zauvek i onda se probudite u 10 uveče, ne znate šta će sa sobom i onda zaspete u 4, sutradan ste kao komirani, znači umjesto toga odspavajte 20 do 30 minuta, tako kažu stručnjaci, nisam ja to izmislila, tako nećete utonuti u previše dubok san i nećete biti skroz, što se kaže, kontuzovani kad se probudite, a moći ćete kasnije normalno da zaspate, mislim zaspite u većini slučajeva. Izdvojila sam tu još jedan tekst koji bih voljela da pročitate sa mog bloga, a to je kako da radite produktivno čak i kada ste umorni. Da, stvarno to je moguće. Pročitajte neke moje savete, ja sa tim, hvala Bogu, imam dosta ovog iskustva. Generalno bih voljela da čujem koji su vaši neki saveti i šta imate vi da kažete, obavezno mi napišete ono za 5, da li bi ustajali u 5 ujutro i zašto ne, i zašto da i za koje pare. Šta vi mislite o tome, kako se vi pripremate za produktivan početak dana, šta je za vas produktivan početak dana, koja je vaša jutarnja rutina ili slično i sve to naravno u komentaru. Izdvojila sam još neke tekstove koji bi mogli da vam budu interesantni, a da su teme bliske ovoj. To pogledajte isto u opisu podcasta. Ukoliko vam je lakše, možete ovaj podcast preslušati, odnosno kažem pogledati na YouTube kanalu. Hvala vam generalno što ste slušali 4. epizodu According to Kristina podcasta. Ukoliko želite više ovakvih sadržaja, prijavite se na YouTube kanal ili se prijavite na newsletter i stizat će vam obaveštenja jednomesečno na vaš mail, znači o objavljenim podcastima i tekstovima, a mi se čujemo u sljedećoj epizodi. Ćao!